Mi, Romi iz Srbije, zajedno sa Romima iz cijele Evrope, zahtevamo ostavku italijanskog ministra policije Salvini. Na današnji dan mi se sećamo holokaustka vremena kada su nas ubijali, kada su nas paljivali. Mi nećemo da šutimo, nećemo da stanemo u red za klanje. Mi danas pozivamo sve dobre ljude, sve razumne ljude da stanu sa nama i da se usprotive ubicama. Mi ne želimo više da ćutimo. Mi kažemo dosta je bilo. Ne želimo da se ovo nezapamćeno istorijsko zlo ne ponovi. Stop rasizmu! Stop rasizmu! Stop rasizmu! Ovako izniman pozad. Dame Gođi, Kamare, Papurja, Save sasno dakle do Auschwitz. Dala svatoga džikane, te kaća remen sa. Ovaj dan posvećujemo žrtvama nacije holokausta, na ovaj dan se prisjećamo istorije koje se svet stidi. Na ovaj dan želim da vam kažem da mi Romi više nećemo da ćutimo. Na ovaj dan želimo da kažemo da smo mi Romi organizovani. Kao što i svi znate, u Italiji se budi zlo. Hoćemo da kažemo da mi Romi na to zlo možemo da odgovorimo, da smo organizovaniji i jači nego ikada. Evropo, pitamo te da li je Matteo Salvini nedodirljiv? Da li može da krši zakon, ustav i sve ono što je po propisima Evropske unije u državi? Tražimo ostavku ministra policije Italije. Ostavka! U Ukrajini iz dana u dan sve je više nasilja nad Romima. Ultradesničarske grupe, nacisti, napadaju ljude u svojim naseljima i maltretiraju ih, tuku ih, ubijaju ih. Žrtve ovih napada su svi, muškarci, žene, mladi, stari, deca. 23. juna ove godine izveden je jedan takav napad. U tom napadu ubijen je David Pop. Ubijen je. To je bio samo jedan od 7 napada u protekla 2 meseca na Rome u Ukrajini. I da stvar bude najgora moguće, ti ljudi imaju svoje predstavnike, poslanike u parlamentu Ukrajine.
Je li to demokratija? Ne možemo više da ćutimo, jer ako ćutimo, David Pop sutra može da bude bilo ko od nas, bilo ko u Evropi. Cela Evropa mora da ustane protiv zločinaca, da se bori protiv njih. Evropa ne želi fašizam, Srbija nikad nije i nikada neće prihvatiti fašizam. Nećemo da ćutimo! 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 Mi danas ovde i širom Evrope kažemo dosta. Dosta fašističkim i rasističkim napadima. Dosta govoru mržnje. Kažemo dosta ubijanju nedužnih ljudi u ime izopačenih ideologija. Danas, kada treba da se sećamo, učimo i delujemo da se strašno zlo Drugog svetskog rata ne bi zaboravilo i ponovilo, mi imamo zahteve. To nisu samo naši zahtevi, zahtevi Roma cele Evrope. To su zahtevi svih ljudi koji žele živjeti u zajednici jednakosti i pravde. Zahtevamo ostavku ministra policije Italije, Matteo Salvinija. Ostavka! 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 Zahtevamo da se proglasi vanredno stanje u Italiji i Ukrajini dok se terorisanje Roma ne zaustavi, da se završi istraga i zločinci privedu pravdi. Zahtevamo da se u Italiji i Ukrajini zabrani delovanje svih grupa koje promovišu teror, fašizam i rasizam prema Romima. Da se poveća prisustvo policije i bezbednost Roma od daljih napada i ubijanja. Zahtevamo identifikovanje i kažnjavanje svih javnih službenika, policajaca i drugih institucija bezbednosti koji su podržavali napade na Rome. Zahtevamo da se hitno uspostavi krizni štab vlada Italije i Ukrajine gde bi bilo i predstavnika Roma. Zadatak kriznih štabova jeste da oni adekvatno odgovore na postojeće stanje i da kreiraju progresivnu politiku unapređenja položaja Roma. Mi više nećemo da ćutimo. Opre Roma! Teleo Salvini! Opre Roma! Teleo Salvini! Opre Roma! Teleo Salvini! Opre Roma! Teleo Salvini! Baš mi je drago da vas vidim u ovolikom broju i da vas vidim ovde. I to mi je drago iz mnogo razloga. Mnogo razloga zato što sam ja više puta čuo dok sam se bavio ovim poslom i dok sam sarađivao sa mnogim od vas, da Romi nisu zainteresovani, da njih ne interesuje ovakve stvari. A ko su onda svi... Ajmo gore zastave ljudi, ajmo da nas zamolim zastave! Da li njih interesuje? Interesuje. Rekli su svašta i govore svašta da Romi neće da se organizuju, da ne mogu da se organizuju, da to ne žele, da nisu obrazovani. Ja svakog dana vidim druge stvari. I svakog dana se pitam kada će konačno da ponestane izgovor. Jer ti izgovori moraju u nekom trenutku da ponestane. Ima ovde mladih ljudi, ima ljudi sa fakulteta, ima ljudi koji su zainteresovani, ima ljudi koji su se okupili, ima ljudi koji osjećaju da smo pred jednim velikim problemom i da ovo sve ide u jednom pogrešnom pravcu. Ne samo ovde, nego u celoj Evropi. Govornici Aleksandar, Jelena i Stevan predati naše zahteve ambasadi Italije, a nakon da ćemo iste te zahteve predati ambasadi Ukrajine. Opre Roma! Druže, samo ćemo predati zahtjev i to je to. Jedan će, evo, jedan. Može da pođem ja s njim u vidu obezbeđenja, sa njim i to je to. Hoće ja s tom. Samo da predamo jedan zahtev. Minut. Dobro, ako mogu da to može staviti, imate sanduče tu u vratima poštanskog, sanduče bukvalno u levo. U poštanskoj sanduče? A ne možemo da uđemo? Ne može da uđemo. Ne može? Dobro, hvala. Ne može da se uđe. Eto ljudi, čujete i sami kakva
je italijanska ambasada, to je njihova politika prema ljudima i prema ostalim. Nisu nas pustili unutra, rekli su nam da ostavimo u sanduče. To govori o njihovom ponašanju prema Romima. Ajmo svi zajedno. Opre Roma! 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 Bujanovac, ura! Ura za Vranje! Ura za Leskovac! Ura za Lebane! Ura za Pirot! Ura za Zaječar! Ura za Bor! Idemo redom! Ura za Niš! Ura za Belu Palanku! Ura za Lebane! Ura za Kragujevac! Ura za ceo jug! Ura za celu Vojvodinu! Ura za celu Srbiju! Ura za 24 Marti Med iz Makedonije! Ura za Turkija da izgriša našeg! Ura za sve vas! Velika pauza sve vas! Držite ih ovamo! Držite ih ovamo! Mane, držite ih iza linije, znate? Stop fašizmu! Stop fašizmu! Stop fašizmu! Stop fašizmu! Stop fašizmu! Stop Jasmina Drmaku, član Vojvođanskog romskog centra za demokratiju. Jasmina, recite nam, eto, šta se to danas ovde dešavalo? Zašto se oko 1000 mladih, ali starih i žena i devojaka se okupilo? Koji je cilj? Mi se danas sećamo žrtava romskih koje su stradale za vreme holokausta, a isto tako mi ovde smo da damo pomen i stradalom dečaku Davidu Popu iz Ukrajine. Ovde smo da pružimo podršku svim našim Romima u Italiji, jer mi zapravo zajedno sa svim Romima u celoj Srbiji, kao što ste rekli, ima i mladih i starih i momaka i devojaka. Ovde smo da podržimo naš narod, da pokažemo da nismo sami, da nas ima 12 miliona. Kao što ste sami rekli, naredni i prošlih dana sam vam spomenula, mi smo ovde jer želimo da zahtevamo ostavku italijanskog ministra policije Matea Salvinija. Ovde smo jer sve više je prisutan i fašizam i nacizam, kako i šire. Ovde pokazujemo da nećemo da ćutimo, da nećemo kao za vreme drugog svetskog rata da stanemo u red za klanje. Došli smo da pružimo podršku tim ljudima, da pokažemo da nisu sami i da tražimo saveznik koji će zajedno sa nama da se suprotstave ubicama i da zapravo pomognu svima nama da pokažemo da se ovo nezapočeli zlo više ne pogleda.
Da li je vaš pisani zahtev za ostavku Salvinija primljen u ambasadi Italije? Bili ste svedoci da iako pored 1000 ljudi koji je došlo da podrži naš mirovni miting, koji je došlo da podrži naše zahteve koje smo ištampali i otišli da predamo italijanskoj ambasadi gde zahtevamo direktno ostavku italijanskog ministra policije Matteo Salvinija, nisu nas pustili da uđemo unutra, samo su nam rekli da poštanskom sanduče predamo zahtev. Ovo pokazuje da se oni nas zapravo plaše, ne nas kao Roma iz Srbije, nego se plaše celokupno romske zajednice koja se pokrenula, jer ovaj mirovni miting nije samo u Srbiji, ovo se obeležava i u drugim zemljama Evrope. Pre nekoliko dana se održalo i u Češkoj, i u Rumuniji, sutra će u Makedoniji i samo pokazujemo da smo organizovani i šaljemo poruku da nećemo više da ćutimo. Da li to znači da nas ipak nešto može ujediniti? Da li nam možete reći šta je to po vašem mišljenju? Krajnje vreme bilo da se ujedinimo, pokazali smo da smo spremni da stanemo svi zajedno i da kažemo stop fašizmu i da zajedno se borimo za naš narod.